Narode moji, srpski danas, 13. marta, upravo u trenutku dok ovo snimam, oko 14 časova, počela je oko podne, pa do sada traje. U hotelu Falkensteiner u Novom Beogradu, znači ne u državnoj ustanovi, nego pod kontrolom OEBS-a, održava se seminar za komandante štabova za vanredne situacije i rukovođenje vanrednom situacijom. Ko je tu prisutan osim tih ljudi i ljudi iz policije i tajnih službi? Naravno da spomenem da je prisutan Bata Gašić i ministar vojni Miloš Vučević. Izgleda da je prpa u Evropskoj uniji kada su okupili u privatnom hotelu srpsku bezbednosnu elitu da ih organizuju zbog pobune narode koja će doći zbog onoga što Vučić radi. Zapamtite, oni planiraju da će narod udariti na jednom mestu, a ne znaju da narod može da udari na mnogo mesta, sa mnogo traktora, sa mnogo kamiona i sa mnogo besa. A mogu i da udare po kućama onih koji izdaju državu, a ne na prazne zgrade. Lukav je narod srpski, zna on kako da se protivi dahijama, a dahije ne znaju kako će proći sa srpskim narodom.